imate prava da se branite. U čoveku je urođeni instinkt za time. Ako ste napadnuti, odbranite se, a ja ću vam pomoći da se naučite kako. Prva i osnovna forma samoodbrane jeste hvat za ruku. Da li je napadač hteo da vam uzme tašnu ili šta je bila njegova namera, u to nećemo ulaziti. Vaš osnovni instinkt će biti refleksna reakcija, da se sklonite pozadi, povučete vaše težište, otvorite šaku, udarite ga u lice. Ukoliko ste ga oborili, bežite. Još jedan od čestih napada jeste hvat za vrat. Da li u pitanju gušenje ili bilo šta drugo, vaša odbrana je istovremena reakcija na napad. Vaš instinkt koji je urođen jeste da otvorite šaku i direktno napadača udarite u grkljan. Sigurno ćete se odbraniti, sledeće bežite. Sledeća forma jeste forma napada od pozadi, to je jedan od najčešćih napada. Najbolja refleksna reakcija jeste čuvena vetrenjača na srpskom rečeno. Šta ćete uraditi? Raširit ćete obe ruke, okrenuti se ka napadaču. Time ćete ga udariti prvo spoljnim bridom dlana, a zatim unutrašnjim. Odbranili ste se i opet sklonite se. Jedan od najčešćih napada jeste hvat za kosu, što obično rade silovatelji. Kada vas neko jako uhvati za kosu, vaša prirodna reakcija će biti da ga prvo sa jednom, a zatim s drugom rukom uhvatite jako. Napravit ćete polugu i pokušati da izbegnete. Odgurnete ga. Ukoliko to niste uspeli, imat ćete jedan od mnogobrojnih udaraca za dovršavanje. Da li će biti sa otvorenom šakom, sa pesnicom ili noga. I naravno, sklonite se. Srpski rečeno, kragna ili hvat za vrat. Problem je kod ljudi zato što imaju obično strah od zatvorenog prostora, od gušenja, davljenja. Najlakše ćete se osloboditi kada znate da se odbranite. Oslobodit ćete se i straha od gušenja. Kada vas čovek uhvati u kragnu, prvo ćete ga uhvatiti jednom rukom, zatim drugom rukom tražiti kore nosa i izvući se iz nje. Ukoliko vas je mnogo stegu ili napadač veći i jači, vi ćete ga udariti ili u koleno, ili u mošnice, ili u bubrege i uraditi isti zahtev. Jedan od čestih napada jeste napad oko struka. Pošto se nalazite u klinču sa nasilnikom, prvo što ćete uraditi, udarit ćete ga kolenom u mošnice. Zatim, jako sa obe šake po ušima, gde će protivnik biti dezorijentisan. I naravno, odmah bežite.